veče, dragi gledaoci. Kao što znate, svaki put za vas pripremim vrhunsku emisiju i večeras imamo vrhunsku gošću koja će da prenese vam ono što vas najviše zanima, šta se to tačno dešavalo iza najgledanije sezone u realitiju. Ova sezona u realitiju je bila veliki bum, ali ono što ja smatram da se pola stvari nije videlo zato što ne može svako od vas da prati 24 časa, ali imamo neko ko je živeo tamo. Ona je poznata kao boginja i pre nego što je ušla u reality, svi su je znali na TikToku, ali kada je ušla u reality, počela da priča svoju životnu priču i ispričala je nešto što niko od vas nije ostao imun na to. Večeras ćemo da se upoznamo sa njom i da je moja publika upozna i da čuje šta Tanja Stijelja ima da kaže za sve šta se dešavalo u realitiju, ali i sve šta se dešavalo u životu. Tanja, dobroveče. Dobroveče, lepa najava, eto i hvala što si me pozvao ovdje kod tebe u emisiju i lepo vam je ovdje. Pa hvala ti. Znaš kako, drago mi je, hvala ti što si došla. Ljudi koji prate reality i kada se pojavi neko novo, ja kao neko koji je učestvovao i pratio, znam da je jako teško da se izboriš. U suštini ti jesi bila popularna na jednoj društvenoj mreži, to je TikTok, i poznatija kao boginja. A što boginja? Pa ne znam, tako... To je samoprozvana, znaš, da, samoprozvana od Instagrama, kao kako ću, tako sam se upisala i tako ostalo. Jel te prihvati odmah, na primjer, TikTok kao društvena mreža? Na početku nije. Iskreno, zato što ja imam malo čudan kontent i onda ljudi shvatili da se ja zezam i šalim, onda su me s vremenom prihvatili. A kontent je kao šta? Pa zezam ljude, tako. Zovem goste, sprdam ih i eto. Znaš, pozvonim na Interpol. Koga si prvog sprdala, ono da ti je bila odskočna daska? Ne mogu da se setim. Pa ne, igrala sam sa jednim Ahmetom. Cucla. Onda smo pravili show tamo i tako je sve krenulo. Cucla, mogu zamisliti šta on radi sve. Ti si neko ko je, eto, na internetu si bila poznata, ušla si u reality. Jel negde, jesi bila spremna na tu vrstu marketinga, na tu vrstu neke promocije? Znaš, kao reality je ozbiljna stvar, 10 meseci, ne znaš šta ćeš pokazati, ono kao, ne znaš šta kriješ u sebi. Pa iskreno nisam bila spremna, ali posle to, ni ljudi nisu čak verovali u mene. Rekli su mi čak, bit ćeš tamo 2 nedelje, ima da plačeš i da ti izbace napolje. Ali eto, pokazala sam da mogu i ostala sam. Dobro, izgurala si. Da, izgurala sam. Trebali živci tamo. Da, dobri živci. S obzirom da si ti imala dobre i rasprave, i svađe, i pretrpela si, slobodno može se kaže, jedan vid nasilja. Jer negde, sad kad si izašla napolje, jer nekako pokušavaš da se vratiš sebi ono kao da te to ne nervira. Znaš, opet kad izađeš na slobodu, svi ti govore, treba da tužiš, treba da podneseš prijavu. Jesi batalila to ili ćeš tužiti nekako? Pa ne, tužit ću, mislim to su moji brat i moja sestra već podneli dok sam ja bila u realitiju, tako da svako će biti tužen, jer smatram da sam pretrpela svašta tamo u realitiju. Od Bore do Maje i eto sad da ih ne spominjem. Ne, doći ćemo svakako do negde, ali evo izašla si. Sad ono kao ljudi uvek zanima kad izađeš iz realitija, kako si, šta prvo uradiš kad izađeš napolje? Ono, došla si kući i šta? Šok. Ono, sama u stanu. Računi, znaš kako je mnogo Pa nije dobro to, računi sestra je to rešavala, nego ono neka depresija me uhvatila, iskreno ti kažem, kao da sam asocijalna postala. Čudno mi, ono, dođeš u stan sama, onda do juče si bila sa toliko ljudi u realitiju. Je baš čudan osjećaj. Ali imaš ono 3 bubica? Da, izlazim napolje i kažem drugarici, čekaj, bubicu sam zaboravila, ono... Ko biću kažnjena? Da, biću kažnjena, kao... I svetla sam sva pogasila, zamračila sam se. Jel ti ostaje, se budiš noću? Ja sam imao 3, došao sam kući, budio sam se ono u pola noći da ću negde zakasniti, čekao sam zvono da zazvoni. Non stop sam imao neki problem kao da moram nešto da uradim, kao postoji tajming, ne mogu nigde da idem, moram da budem kući. Pa nisam se budila noću, ali budim se oko 10. Kao kad nas bude u realitiju, samo tako se probudim odjednom. Ne znam što. Inače volim da spavam, ali legnem lupam oko 7 i probudim se u 10, 11. A si navikla na spavanje u realitiju? To je na nespavanje? Jesam, da. Na početku mi je bilo onako malo teško, ali posle se navikla. Teže mi je padalo uveče kad nas bude za emisiju nego ujutru. Koliko beše to? Oko 9? 10. Kako je to? Ja uvek ljudima govorim... Dok legneš 7 sati, to kažeš zaspeš do pola 8 i budete u 10. Pre nego što krenemo uopšte, smeće u realitiju. Izašli su snimci, neko je snimao frižider i otvarao, ne znam gde mi se pojavio to snimak, čak i mislim da su... Na TikToku, verovatno. I na TikToku i neke novine su prenele, pa su snimali frižider, pa su snimali pod, nemam pojma šta je sve bilo snimano. Je li to stvarno tako kao prvi? Mislim, ja znam kako tamo izgleda. Tamo ne vredi ni da se čisti.
ljudi stvarno nečisti za sebe, eto ja mogu da kažem, trpela sam. Ustanem ujutru, trpim da ne idem u WC, zato što je jako prljavo. Niti sam kuvala tamo, niti sam spremala. Šta si jela? Kuhinju sam, neke štapiće tamo. Oko Mića, ono, Big Mix i jogurt. Mića mi je pravio musli, dok su bili dobri. I tako. A baš je prljavo. Ono, uživo još gore ljudi. Kad su došle moje drugarice, kad smo bili na žurci, kad su vidjele kući, kažu, kako si ti mogao ovdje da živiš? Ko je najštrokaviji? Znaš, ono ko pita, ono pitanje petkom, brate, ono kao, ko je najštrokaviji? Pa, uglavnom ovi što spremaju u kuhinjovi kuvari i ne počiste posle. I onda kada dođe džehva, niko se od njih ni ne javlja da čisti. Ima ih dosta. Ne peru iza sebe, bacaju smeće, jedu po emisijama, sve po podu tamo, baš je katastrofa. Jesi mogla da se snađeš sa budžetom? Budžet, ja sam ljudima objašnjavao da ti dobiješ za cijelu nedelju, dobiješ mali, srednji ili veliki, zavišiš šta ti zapadne, uglavnom favoriti negde uvek dobiju veliki budžet i aj kao ko je s kim dobar, ali linija manjeg otpora uvek podala. Pa mislim da ove sezone favoriti su većinom dobijali mali budžet. Stvarno? Da. Ja sam dobijala, mogu da kažem, veliki, srednji, ono, uglavnom. Tako šta da imala, kupiš za 4000 dinara? Ja Boks nisam, cigara. Ne, pa da, cigare, eto, propušila sam tamo i to me eto malo onako, ali imala sam Ivana Marinkovića, on mi je uvijek išao, nikad nisam bila gladna, tu su bili Luka i Anita, davali su mi hranu njihovu da jedem, tako da nisam bila. A sa Ivanom Marinkovićem si dobra ostala? Da. Sa kim si još ostala dobra iz reality? Pa sa Jovanom, pevačicom, Hana, Nerio, Vanja, ima ih dosta. Matora Dragana, sa njima isto. Hana i kako? Nerio? Da. Ja uvek ubacujem negde i ne znam što. Pokazivali su njegovu transformaciju kada je tek ušao u reality, ono koliko je bio mršav, ono sad ispijen i onda sad negde pri kraju kao... Niko ga nije ni prepoznao, ni Aneli ga čak nije prepoznao. Ne, Luka ga nije prepoznao, da. Kaže, a to si ti. Pa da, oni su, ono, sad, nekako su mi sad bolji nego kao kad su ušli, to smo im svi rekli. A kako si prihvatila njegovu priču? Jesi komentarisala ti tamo? Jesam, da. Na početku, jedino što sam mu zamerila to je što se odrekao majke. Javno. Mislim da to nije trebao da uradi kako god majka mu je. Ali posle, kako je išao kraj realitija, shvatila sam zapravo da njih dvoje ništa nisu krivi. I branila sam ih tamo. Zapravo, njegova tetka igra reality sa njim. Usto kaže, treba on da pobedi. A ne, ti ušla si ovde, sve najgore pričaš za Nerija i Hanu, eto samo da oni ne bi bili neki favoriti. To mi je malo baš bilo bez veze. Znaš, kao neko ko je učestvovao sad, bez obzira što su, zato što sam ja bio sa rođenim bratom, pa smo se nas dvojica isto raspravljali smo se do iznemoglosti. I naravno to je reality uprijalo, reality uvijek treba neka sveža priča koja će, pogotovo kad je stvarna, porodična. Kao svako je došlo da se bori za tebe. Ja sam skoro kod Site video, ona je okačila njegovu sliku, mama će uvijek biti tu, bla bla bla. I sad, ispod idu komentari, bravo, shvatit će on da je pogrešio kad tad, bla bla bla. Niko nije napisao komentar da treba da spusti loptu i da ode. Znaš kao, zato što ja njega mogu da poistovetim negde kroz svoju situaciju i mogu negde ne da se stavim u sve to, ali da me neko sad pita i da mogu da vratim vreme, ja bi skroz drugačije neke stvari uradio. I verujem da bi moja mama uradila drugačije stvari. Znaš, niko nije ni napisao neki realan, nego to je fan baza koja će reći bravo, u pravu si, da. A u stvari oni međusobno sve više i više propadaju. Znaš, bez obzira da li je u pravu ili nije. Kao, ko za moje vreme, da li sam ja bio u pravu. I onda kada dođe kraj nečega, meni sad uopšte, koga briga da li sam ja bio u pravu, kome sam ja bio u pravu, razumeš, kao neko da mi kaže, svaka čast, razumeš. A s druge strane trpiš, gubiš negde dostojanstvo, gubiš porodicu, gubiš neki brdo stvari bez obzira šta je to kod njih istina, ono kao ko je u pravu, nemam pojma. Onda mi je to baš trip i zato te pitam, uopšte kakvo je to bilo ono kao koga je podržavao, koga je napadao? Pa Aneli, Asmin isto ga je napadao na početku i Luka isto, ali posle eto Luka ga je branio i naravno Asmin ga je branio zato što su u sukobu sa Aneli i možda još par ukućana su ih branili. Mislim, većina se šlihtala Aneli zato što je kao favorit neki tu i onda nisu pričali kako jeste zapravo. Ja sam sa njima stvarno provodila 24 sata zajedno i znam koliko Nerio pati za svojom porodicom, pogotovo sa... Jel pati Nerio za porodicu? Da, nismo spavali jedno jutro i on mi je onako otvorio dušu, plakao je. Najviše mu je krivo eto zbog sestrica. Ima male sestre i baš je vezan za njih i eto. A šta kad priča o Siti, o majici? Pa baš je pričao katastrofa stvari, uzimalo im je pare,
zaključavala ga je tamo u sobu. Ali Sita mi isto nije jasno zato što kačila ga je kad je bila ona afera za Fifi. Kad je bilo, ona je nešto rekla kao bolje Fifi da mi bude snajka nego Hana. I onda ide kraj realitija, ona kao spušta loptu sa Nerijom. Ko je Fifi? Pa Fifi je ta neka trans. Aha, dobro, da, ta priča, da. Kad su se napili Hana i Nerio, ali ja mislim da, eto, samo pred kraj realitija su pokušali da spuste loptu sa Nerijom. I oni ne žele da prihvate Hanu i oni u klipu stalno kažu dobrodošli su kao Nerio i ova mala Arija, a Hana ne. Pa šta ti očekuješ da se odvoje Hana i Nerio? Ne razumem. Mislim, umjesto da se bore za svoju porodicu, oni ih odvajaju. Mislim, kakva god da je Hana, oni više gledaju njen fizički izgled. I baš podcenjuju tu devojku tamo i baš im bilo krivo. A ona je stvarno jedna dobra devojka i Nerio također isto. I ja sam ih baš podržavala i drago mi je to što su ušli u superfinale. A šta sad, sad na primjer, pošto ja sećam dok smo na polju, kada je on ušao unutra, bila je priča za narkotike, za konzumaciju svega, da je ona kriva. Je se negdje to pričalo unutra? Pa da, Aneli, sećam se situacije, mi smo ležali na krevetu i ona je došla tu, iznapadila ti se drogaš, ti ovo, mislim, kakav god daje, ti trebaš da ćutiš. Sad da uđe od moga brata sin, nikada ne bih tako iznosila nešto javno, ali to je, Aneli, ona se bori za plasman i htjela je negde Nerija i Hanu da oceni da, eto, ne bi bili favoriti u realitiju. To je moje mišljenje. Da. Meni je to baš glupo da ti napadaš, da iznosiš neke stvari. Oni su se baš svađali, čak je rekla da im je dete zaostalo. Aneli je rekla za tu malu Ariju da je stvarno katastrofa. A njoj neko kad spomene ćerkicu, ona odmah depresija, plače, lomi tamo. Mislim, moramo biti realni malo. Sa Nerio ima dete? Da, ima. I sa Hanom? Da. Ja to pojma nisam, malo sam upućen. Baš je slatka, pametna, devojčica, lepa. Bila je tamo kad je bilo kad su dolazili posjeti. Nisam ja puno ispratio zato što kao neko ko je boravio u reality i kada gledaš reality, gledaš ga drugim očima. Sad ti da ne uđeš ovu sezonu, a da ostaneš da pratiš reality, neke teme bi te nervirale. Onda mene to vuče da objavim story. Kome je objavljam story? Znaš, sad se ja svađam s nekim ko je ušao unutra, razumeš? Kome je dobela da moje ja mislim da zapravo narod ne vidi s polja koliko mi je unutra. Kako stoje stvari. Zato ono što sam rekao na početku, znaš, ono kao možeš ti da pratiš cijeli dan da ti pokažu isečke šta se desilo, ali opet to je negde isečeno, odrađeno, radilo se u montaži, nije to ono kao kad ti pratiš neki stream 24 časa i ne možeš da ga pratiš 24 časa, ili kad je neko unutra. Što je, na primjer, nešto, izašla si napolje, nešto se desilo unutra, a nisu vidjele kamere ili nije objavljeno? Pa situacija, vidjela sam na YouTube-u, situacija sa Borom. Kad smo se svađali, pre toga je on mene, ja sam se probudila, to jutro on je došao čovjek i počeo da me davi u krevetu i taj snimak nema, nego ima snimak samo kako ja njega napadam. Kako ti njega daviš? Ja sam se baš iznervirala, čitam komentare kao Bora boginjina žrtva. Mislim, ispalo je kao da ja njega proganjam i to, ali zapravo nije tako. Viš ti kako to, dobro, ja sam dosta tako nekih snimaka, vidim, šta je najgore? To je borba fanova, znaš, svako će svog da zaštiti, znaš, tvoji će da pokažu jednu stranu, ali će da zaustave negde kao, verovatno gde si ti, gde oni vide da si ti nešto prešla preko neke mere, a s druge strane njegovi će da napravi njegovi, znaš, kao konstantno dolazi do sukoba kao tog šta se desilo, znaš, i onda u suštini, kad hoćeš da nađeš celi video, nema, ne postoji. A hvala Bogu, tu su moje drugarice, sve su snimale. Sve imam u telefonu, tako da imam dokaze i eto, terat ćemo se on i ja. Ćerat ćemo se na sudu. Dobro, vidi, što se tiče suda, uvijek sam preporučio, nemojte se tužiti. To traje, ja sam imao 2 tužbe iz realitija, jedna je trajala 8 godina, druga 5, na drugu me nisu izvodili iz realitija, pa me ta osoba i dobila. I onda sam morao da plaćam i penale, i izvršitelja, i takse, i kamate, nema, znači došao posle reality, ono što sam platio sam lekara da proverim lobanju i platio sam državi sve što dugujem. I onda kao kad pogledaš, što mi je to trebalo? Znaš, sa ove tačke gledaš se kao možeš misliti, brate, ono neke gluposti. Dobro, i nikad me niko nije napao, nikad me niko nije udario, pa sad da... Ne, ovo su baš malo drugačije uvrede. On je udarao na kako da ti sad kažem, on je udarao, ajde, ok, psujemo se, da, ali on je udarao na neke traume moje i onda gde su ga, tužila ga organizacija Oluja, to nisu baš male stvari, da ti pričaš. Stvarno? Da.
Zbog toga samo, eto. Zato se narod ujedinio i one reči što on izgovara, to mislim da nema nikako. Trebali su više da vas bombarduju, sve snimke imam. To je baš ono katastrofa, da. Ne pričam ja ne bih sad tužila neko da mi kaže ili tako te stvari, to mene ne zanima. Ali kad neko nasrne na mene i kad mi to udaraju na te traume, ja ću da tužim normalno za to. Evo, na primjer, da krenemo iz početka. Negde sa tvojom životnom pričom smo upoznati skoro svi. Ko je malo pratio i ko je ispratio šta se dešavalo, to se negde moglo i videti. S obzirom da ti nisi to ni potencirala, ni iznosila svoju životnu priču, nisi stavila kao akcenat koliko ljudi to i uradi kada uđe. Jedva čekaju da uđu i da se drže neke teme. Kada negde pričaš o prošlosti, koja je prva slika iz detinjstva koje se setiš? Pa, kako misliš Pa uopšte kada kreneš da razmišljaš o prošlosti, kad si bila mlađa i kad si bila mlada, čega se prvo setiš iz tih nekih dana? Onako da ti je lepa i draga uspomena. Pa iskreno, nema baš toliko lepih uspomena. Eto, ako ćeš iskreno, kad sam bila mala. Svi mogu sad da pričam ovde, tako da ne vraćam se u prošlost. Baš ništa? Ne. I kako, kad si ušao u reality, si mislila da će se pokrenuti ta tema, da će izvlačiti iz tebe? Pa ne, jer ja kad sam ulazila ovde, niko nije ni znao za to. I onda je bila ona emisija, Luka i Pop su zvali ljude, nisu samo mene zvali. I Luka je nešto, eto, i Pop je osetio nešto, da imam nešto to u sebi. I zvali su, ja sam to ispričala, ali ja sam čula da je to izbačeno možda 3-4 dana pre nego što sam ja to iznala. Znači, napolju se to već znalo. Izvukli su to i objavili su, tako da ja sam otišla tamo, ispričala sam i onda je bio pretres i digli su me, eto, i pričala sam onda u ponedeljak na pretresu o tome. Gde su se ljudi zgranuli i eto, i to iskreno kajem se zato što posle su to iskorišćavali i psovali su mi, samo to su mi dirali. Sa kim god da se svađam, oni udaraju na to. To sad kad kažeš sa Borom da si imala svađu da te udarao u traume? Da, i Maja isto. Govorila mi da sam ćorava i tako. Ima još tu par njih. Verujem da je dosta ljudi koji sada prati, koji prate mene, da su delimično upoznati sa pričom. Negdje, kako je tvoje odrastanje bilo? Ti si odrasla sa ujakom, je li tako? Da, od moje mame rođeni brat. Sa njima sam bila i... U početku je to sve bilo okej? Pa jeste, kao mali, da. I posle kad smo porasli, zapravo smo videli neke stvari i eto. Nismo u komunikaciji sa njima. Koliko si imala godina kad si prvi put shvatila da nemaš roditelje ili da su ti rekli šta se desilo? Ma to odmah, to je bilo odmah. Od početka si znala? Da, od početka sam znala, da. Šta se desilo sa tvojim tatom? Pa ništa, išli su u toj koloni i on je išao sa njegovim tatom. A mi smo, sad ja ne mogu tačno da se setim sad baš, ali eto kako mi je prepričano, pošto sam bila u stomaku. I mi smo išli ispred njih, kola, moja mama, brat, sestra i baba, a oni su bili iza nas i samo je pala ova granata. Da, eto, to je moja mama se videla i onda su stigli u Novi Sad i moja mama se porodila i umrla. Ali nije umrla zbog porođaja, nego smo saznali da je umrla od tuge. Srce je puklo za tatu. To se sve desilo šta u kratkom nekom razmaku? Pa da. 29. avgusta je ona umrla, a tata, mislim da je 4. 5. avgusta, tako nešto. Ti to, kako se... Znači, koliko su ti brati i sestre imali godina tada? Mislim da je brat imao 7, sestra 3, tako nešto. Da. Šta ti je najviše nedostajalo u periodu odrastanja? Pa iskreno ta neka ljubav roditelja, ali iskreno da je. Eto. Ali dobro, imala sam tu brata i sestru, ali opet majka je majka, tata je tata. Da, jesi saznala neke sve detalje o njima? Je ti pričao o njima? Jesu te zanimale neke stvari? Pa nisu. Oni više su nam pričali ljudi, eto, koji su ih poznavali, komšije i eto, koji su išli u školu sa njima i eto, kažu da su se mnogo voleli, da su mnogo dobri ljudi i tako. Eto. Znaš kako, kao, dosta ljudi iz tog perioda se stvarno suočilo sa ozbiljnim problemima, sa ozbiljnim gubicima, uopšte to nije lako ni nositi. Generalno, ajde negde, za neke ljude imali su posle toga nekog
ali tebi se taj neko posle pretvorio u demona. Ukoliko sam ispratio, ujak je bukvalno postao demon. Pa nije ujak više ujna. Ona je to upravljala, tako da, eto, živeli smo sa njima do 20. godine. Ne, 19. tako nešto je bilo. Gde jeste to Novi Sad, Beograd? Ne, blizu Beograda jedno mesto. I jednostavno nismo sestri ja mogli više i otišli smo iz kuće. I onda mi smo posle sa njima bili u super komunikaciji, oni imaju sina i ćerku. I eto, zbog nekog tamo stana, što su nešto... Ako koji neki tamo, šta se dešavalo? Pa mi smo dobili od države, ja sam dobila i moja sestra, dobili smo od države stan. Dobro. I moj brat isto je dobio. I oni su nešto preko našeg oca, papir neki nešto su tamo smućkali da njihov sin dobije. Pored tolike imovine, oni su htjeli i taj stan da uzmu. I mi smo to saznali i moj brat je otišao na Endermani da priča sa njihovim sinom i on je nešto slagao i samo smo dobili poruku da nas se odriču. I tako se završava naša komunikacija. Kako poruku da se? Pa da, ja sam tad živjela u Austriji, pošto sam ja u Austriji živjela 5 godina i moja sestra mi je poslala poruku, kaže, oni su se odrekli kao mog brata i moje sestre, a mene ne. Mislim, gde je tu logike? Ja sam rekla i ja isto nema šta. A stani, to za stan, znači, to je, brat je dobio stan. Da, i moja sestra i ja. A to je bio neki preći stan, ja ne znam što, oni su to nešto smućkali, neki papir preko našeg oca. I na kraju nisu ni dobili stan, zato što, eto, povukli smo. Dobila je neka druga porodica. Kako je bilo odrastanje? Ajde, pazi, kad oni dođu i kad je neko u jednom trenutku može da pošalješ poruku da se nekog odričeš. Kako je uopšte bilo odrastanje u toj porodici? Bez obzira što ste bili svi to, opet niste i njihovi. Ja sam za mog ujku mnogo vezana. I on je stvarno dobar čovek i sve to, ali eto, ujna, samo pare. Eto, bit ću iskrena, samo pare su je zanimale zato što smo mi dobijali od države mnogo para i naravno ona je sve to uzimala sebi, gradila je sebi kuću sa bazenom. Sve vreme dok ste vi bili maloletni... Mi to nismo ni znali. Oni su bili staratelji faktički, je li tako? Da, i kako smo porasli, mi smo shvatili da nije toliko mala cifra koliko ona nama pričala zapravo, koliko mi dobijamo mesečno. To je mnogo više i o sestri ja smo odlučile da odemo iz kuće i tako je bilo. Moj brat je već otišao. Koliko je brat stariji? 87. 87. sestra? 92. I ti? 95. 95, ti si moj godište. Kako je tebi bilo? Eto, ti si najmlađa. Opet nekako, oni su i stariji nekoliko godina, pa je njima bilo lakše i da odu i da probaju da zarade pare i da izađu iz stana, da ne budu uopšte u zajednici. Kako je tebi bilo dok si odrastala sa njima svima? Pa, kako može da bude, mislim, katastrofa. Jel si se osjećala odbačeno? Pa, iskreno da. Ne samo ja, nego i moja sestra, kako može da bude. Gde ljudi samo gledaju pare i korist, tako da, eto, čistiš kuću po ceo dan, maltretiranje i eto, to je to. To je ono psihičko maltretiranje. A oni imaju decu? Imaju, da. Kako si se, rekla si pa sa sinom? Pa i oni sa nama ne žele da pričaju. Oni su poslušali roditelje svoje i to je to. Ali koji razlog može biti sad meni, da mi dođe mama i da mi kaže nemoj da pričaš sa sestrom zbog čega? Pa eto, zbog imovine, zbog stana tog nekog koji je to moglo sve da se reši kako treba. Znači nije bilo dovoljno što je godinama uzimala pare, nego i stan. Da. Samo smo dobili tu poruku da se odriču i mi smo to prihvatili. Ok, ja sam to prihvatila, pošto ja sam onako lagana, a moja sestra baš je teško onako podnela. Ona je tad došla kod mene, sećam se u Austriju, smršala, nisam mogla da je prepoznam. Bilo je krivo, patila je, zato što mi smo na neki način bili vezani, na primjer, sa bratom i sestrom. Da. Tako da, i eto, na kraju se sve to izgubilo. Mislim, živjeli smo tamo 20 godina, svi zajedno pod istim krovom. Da, ok, ajde oni, ali zašto decu uvlače? Oni sad, mislim, njihov sin ima i 3 dece još. Ali imaš neku uspomenu na roditelji? Imaš neke slike? Mislim, to je bio period taj, ajde, baš onako sa slikama nešto. Imam, da. Imam. Videla sam slike. Baš u Eliti su mi poslali sliku. Pa sam ispod jastuka gdje sam je stavljala stalno i eto, tad Bora uzu ispolivo je jogurtom. Zezaš. Da.
To nisam ja videla, to mi je rekla ova Jovana pevačica da je vidjela sliku kako pliva. Par puta je pokušao i da je baci sreća, pa je nije ni slomio. Koliko ti je ta slika pomogla u tim nekim situacijama? Pa mnogo, ja tako i u svom stanu isto uvek imam tako njihovu sliku i uvek je nosim tako. Sa sobom. To mi je nekako, eto, tako. Kako može neko? Ja stvarno ne znam, stvarno živeo sam sa Borom, ja te ne razumijem, da dođeš i da nekom toliko hoće, ja sam stvarno bio neko ko se svađao i svašta sam ljudima govorio generalno, zbog toga mi smo na talope, aj tu smo. Ali nikad nisam toliko nisko išao. Znaš, pogotovo nekom komu da udaraš basom, mislim čak i njegova psovka gde ti govori da za nešto leš, nemam pojma, to mi izlazilo. Znaš, to je... Mislim, da, otkopam ti mamu, ispišam ti se na grob mami, to su baš uvrede, katastrofa bile. Znači, katastrofa. Okej, ajde, u početku su mi bile njegove psovke ono smiješne, kad psuje, tako je, stvarno ne mogu da kažem. Bio mi je zanimljiv, ali posle on kao da je prolupao tamo u realitiju. Bože, dragi, znaš kao neverovatno mi, ne mogu da... Znaš, ono, ili se saosećaš sa nekim, ili, brate, mislim, ako toliko ljudi ti trebaš baš nekog da s nekim da se raspravljaš, do te mere da to spominješ, ono, ne znam, možda je ba dobro, znaš kao, dugo je u reality, vratno ni on nema osjećaj, ono, kao, koliko to jako ide i koliko to nekog stvarno može da povredi, mislim, sigurno ti ne bude lako kad ti to nešto psuje, a ne možeš da zaplačiš ispred nekog, jer ako vidi da te to nešto slomilo, oni su još gori, ono ko hijene, a s druge strane, on ne može da izađeš iz tog prostora, ono, tu si. Da, za 10 mjeseci, evo mogu da kažem, samo jedan nervni slom sam imala, kad sam se svađala sa njime, ono, više mi je došlo preko glave, ali nijednom nisam htjela da zaplačem tamo. Plakala sam u krevetu da me niko ne vidi i to je to. A sad da glumim žrtvu, bit će posla, a žrtva plače, to ne želim ti da pokazujem slabost ispred onih ljudi, mislim, ko su mi oni, niko i ništa. Ali negde ne treba ni sebe da, ne trebaš ni sebe da zaustavljaš, budeš ono što jesi. Da, znaš, kao, ja, naprimjer... ali nekako, on kad me psuje, ja imam tako neki bes da mi ne dozvoljava da plačem, eto. I onda kad se osamim, onda mi nekako bude lakše da se isplačem. Ili kad se napijem na žurci. Tad sve emocije. Ide, ja. Da, plačem stalno. Zato što reality je prostor gde svakako emocija je prenaglašena. Znaš, ono nekad je dovoljno neka mala situacija da čoveka slomi. Ono što je problem kod ljudi koji preživljavaju nešto je to što se upravo to, znaš, osamiš se, trebaš da plačeš zato što narod je taj koji sudi. I narod ako vidi da ti si ispod kreveta si isplakala, a ne znaju da si plakala, ali ćeš ustati jača i nemam pojma, uzvratit ćeš mu uvredu, zviznućeš ga, reći ćeš nešto, reći će nešto drugo, znaš, ali kad vide tvoju slabost, reality ti je komunikacija sa spoljnim svetom. Znači, bukvalno, ljudi koji žive u reality treba da se opuste maksimalno i komuniciraš sa kamerom i sa narodom, znaš, kao obraćaš se, nemam, staneš kod Justin Biebera ili, tačno znaš gde ćeš da staneš, na primjer, kad je kadar, ne zato što ti to radiš namerno, nego da ljudi vide šta se tebi tačno tu dešava. Jer svaki put kad se sakriješ, oni nemaju pravu sliku ili napravljenu sliku kao kroz šta ti prolaziš. To jeste, da, znam. I onda moraju da prate fan grupe, znaš, boginja FP je sve objavila. Ima samo jedan klip, eto, mislim da je bilo negde oko 7 uveče, ta sam se svađala isto sa 2 devojke, ne želim da ih spominjem sad, i počupale su me i to i psovale, nosile sveće na grobu moje mame, ja sam se prekrila i počela sam da plačem. Zato što neka nepravda me ubi tamo i eto. Eto sad stalno plakala si konstantno. Koliko te, na primer, koliko ti teško padaju datumi koji su, eto, za vreme praznika, negde gde uvek se dešava okupljanje porodice. Koliko ti teško to podneseš? Mnogo. Baš mnogo. Pogotovo kad sam živela u Austriji, sama, mislim, bila sam sa dečkom, posle sam se osamila i praznici i onda uvek sam tužna i za moj rođendan, eto isto tako, pogodi me tako to. A što za rođendan? Pa zato što tad mi je mama umrla, kad se porodila. A baš na rođenju? Da. Znači tebi je bukvalno svaki taj neki period kad se svi vesele ti sedneš? Pa da, nije mi A o čemu razmišljaš u tim trenucima? Kako se boriš sa svojim demonima? Pa ne znam, razmišljam, eto, zašto je to moralo da se desi tako i eto, bude mi krivo. Jesi imala period negde da si sebe osuđivala? Zato što
deca uglavnom kada se nešto dogodi znaju da osuđuju sebe. Ti si mlada, odrastala si sama, odrastala si bez majke i oca. Jesi negde nekad osuđivala sebe ili kao da nisam ja? Nisam nikad osuđivala sebe. Nisam. Tako je, ja se vodim sa tim, tako je moralo i eto, to je to. Ja uvek kažem, moja mama je možda srećna sad zato što je to, volela je mog tatu i eto, čula sam ljudi s njim pričati da je baš bila velika ljubav. Mislim da su čak i još i škole, oni su se spojili i eto, ja mislim da ona srećna sad, eto. Tako je htjela i moralo je tako da se desi. Šta je sudbina? Da. Ti si odrastala si sa bratom i sa sestrom. Koliki ste oslonac bili jedno drugom? Veliki. I dan danas, eto. Sad posle emisije tvoje idem kod njih. Pa to, bravo, lepo. Boga mi lepo je da posle reality ostanu porodični odnosi, znaš, Da. Kod mene toga nije bilo, ja, posle Pa svega. dobro. Jesi dobila neke savete od njih? Jesu te pokušavali usmeriti? Opet ti si mlađa, svako nekako u životu ode na svoju stranu. Jesi ti pokušavala da ispoštuješ ili si bila buntovna? Oni kad ti kažu, ajde sad ideš u školu, moraš da učiš, moraš da ovo... Jesi se protivila nekim njihovim? Ma ja sam uvek išla kako sam ja želela. Mislim, ja poslušam savete, ali ja sam malo tako zavrnuta. Oni su malo drugačiji, pametniji su, ne mogu da kažem. Uvek mi daju dobre savete, ali ja uvek po svom. Pa i ako se zeznem, uvek po svom uradim. Ispratio sam to kada si pričala sa Lukom i sa, kako se zove momak? Pop? Pop. Rekla, da. Rekla si da bi se jedino njima izvinila. Za šta, bratu i sestri? Pošto su ti rekli da možeš nekom da se izviniš, kom bi se izvinila, ti si rekla da bi se jedino izvinila na njima. Sad ne znam zašto je situacija bila. Pa ne znam. Možda što sam dozvolila eto, u realitiju da ih spomenju. Možda je to bila situacija i da ih psuju. Što Bora vređi od moga brata decu isto. Mislim, oni nisu mali. 7. i 6. razred, ali eto, možda to je bila situacija. A šta se dešavalo? Ti si otišao u Austriju da živiš? Da, sa momkom. Sa momkom? Da. I onda smo raskinuli i onda eto, ja sam otišla svojim putem i tako sam počela TikTok i tako je sve. Koliko je teško, na primjer, kad nemaš nekom da se obratiš, nemaš pomoć, sad sastavite nešto, ti bukvalno si sateran na ćošak. Mnogo. Baš je teško. Kako nađeš izlaznu situaciju? Ne znam ni sama, iskreno ti kažem. Ne znam. Uvek se izvadim iz situacije. Dobro, znaš kao negde, uskraćena si, ali pratite možda neka sreća. Ne, da, neka sreća me prati. Nešto jeste. Ti si počela, iz Austrije si počela da snimaš za TikTok. Da. 3 godine sad. 3 godine. 3 godine radnog staža na TikToku. Jel ti TikTok pomogao da gurneš sve probleme po strani? Jest, da. Nekako mi je to, lakše mi tako kad komuniciram sa ljudima i onda nekako kad sam tužna, kad mi nije ni do čega, samo upalim live. Pa dobro, da, i nasmeješ se i Pa pričaš da. se. Pa da, to, šta je poenta kod reality? Reality je kao neki, za osobe koje imaju neki problem, kao psihički beg. Jer ti si konstantno okružen sa nekim ljudima, na silu uvijek ćeš naći da li će ti neko odgovarati ili ne. Možda se osamiš, možda komuniciraš, možda radiš šta hoćeš i onda je kao ljudi koji imaju neki problem navuku se na taj prostor, jer napolju nemaju toliko ljudi, nema s kim da popriča, nema s kim da popije kafu, znaš, sve ti to nešto smanjeno i onda kad uđe u reality budu 100 godina, imaš i primere, brate, ne mogu da izađu iz reality, 10 sezona su u reality. Ja ne znam kako se navuku iskreno na reality. Pa na nervnoj bazi. Ne znam. Ja ne bih, ja imam prijatelje napolju i sve to, pa lepše mi je da budem sa mojim prijateljima s polja nego da ulazim konstantno u reality i da mi sad prolazi život u realitiju. Mislim, nije ni to poenta. Zapostaviš porodicu, prijatelje. Eto, za vreme tvog odrastanja i uopšte prolaska svega, jesi išla kod psihologa, psihijatra, jesi tražila neku stručnu pomoć? Nisam, ali sad posle realitija idem. Ići ću. Počeo? Da, u ponedeljak. Prva seansa? Prva. Pa dobro. Znaš šta, lepo je. Ljudi beže od toga, ali treba se pregledati. Ja kad bi otišao, mene bi zadržali tamo, mene bi naklikali tabletama 100%. Znaš šta, zato što treba da znaš da možda još neke osobe prolaze kroz tu nešto slično šta i ti. I uvek možeš biti dobar primer osobama kako si se izvukla iz svega toga, bez obzira što tebe zna da zaboli, što zaplačeš, što imaš neke svoje lomove, opet dođeš nasmejana, vesela, interesantna, zanimljiva, funkcionišeš. Znači, ljudi uglavnom, kada prate nešto na internetu, traže da se poistovete sa nekim problemom. I veruj mi da tebe je sigurno dosta ljudi
pogledalo posle te priče, jer dosta ljudi je to i prošlo. Jeste, Znaš. da. Pa nekako ja sam to i objasnila u emisiji, mislim da me čak Maša pitala to. Ja sam takva, od uvek. Srećna, nasmejana. Niko nikad nije mogao da zna da li imam neki problem, jer uvek sam takva u društvu, gde god da odemo, uvek sam pozitivna, vesela i nekako takva sam po prirodi. Ali kad odem u stan, ako mi se plače, ja ću da plačem. Nekako stignete sve. Koliko ti se to puta dešava? Uglavnom, ima dosta, puno. Svaki dan? Pa nije baš svaki dan. Nije svaki dan. Ali mora da, mislim, ja sam rekla, takav je život, to je moralo tako da se desi i sad ne ide ni da patim, da plačem, ne znam. Teško jeste, ali moram da živim sad. Šta da radim? Znaš, uvek svi, kao da mogu da vratim vreme, da možeš da vratiš vreme, da provedeš sat vremena s roditeljima. Šta bi im rekla? Jel si nekad pričaš sama sa sobom ili kao pričaš sa njima? Pa desilo se, da. Pogotovo uveče, pre spavanja. Šta bi im rekla sad? Pa da ih volim, eto, samo to. I ćutala bih, eto, ništa više. I zagradila ih. Eto. Svaka ti čast na borbi. Majke mi moje, jako je teško izboriti se. Prvo što desiti se to sa roditeljima. Desiti se ta situacija sa majkom na tvoj rođendan, ono kao kad svi slave neke fešte prave. Odrastaš sa ujakom sa kojom porodicu si imala probleme, gde nisi bila ni tretirana kako treba, gde doživljavaš psihičko tretiranje. Odrastaš sa bratom i sa sestrom koji moraju da se posveti svom životu, a i oni mladi, i ti mlada. S druge strane, stigne poruka da te se odriču, da vas se odriču zbog stana. I kao konstantno te život šiba po leđima i ono iznova. Ono tamo kad misliš ne može gore od ovoga, dođe ti nešto novo. I svaka ti čast što si uspela da se izboriš sa svim tim. Moram, šta ću? Jer imaš negde sama sa sobom, kako sebe podigneš? Jer kao samo i sebi nešto kažeš ili to jednostavno dođe ti ta snaga sama? Pa samo mi dođe tako. Iskreno. Kako? Kako sebe motivišeš da ustaneš? Znaš, ono, evo sad nema nikog ovde, ti si sama sa kamerom i snimaš da nekoj devojci ili momku kažeš kako posle nekog nervnog rastrojstva da se podigne da ustanu. Šta ti kažeš sebi? Kao koje su to neke reči? Kaže, ustaćeš, borit ćeš se, nećeš odustati. Pa ne znam sad, to ne može ni da se objasni, evo iskreno ti kažem. To samo mi tako dođe i eto, nekako, ja i dalje kažem sebi, roditelji su tu, gledaju te i na neki način moram zbog njih, eto, tako. Pa dobro. Pa da. Okej. I zbog njih se držim. Kada si odlučila da uđeš u reality, jesi razmišljala o nečemu, jesi pogledala, jesi kontaktirala nekog? S obzirom si bila na TikToku, pola ljudi iz reality, kad završe reality, onda kreće sezona TikToka. Pa jesam, gledala sam, ali nisam baš očekivala da će da bude ovako. Meni je brat rekao, to sam 100 puta rekla. Bravo, šta su ti rekli brat i sestra za reality? Ja sam ih prvo zezala da ulazim u reality. I onda posle sam otišla, potpisala ugovor i došla sam i moj brat je uzeo šećer i vodu. Više šećera nego vode, da. Ja sam rekla, eto, ulazim u reality i on odmah mu je pošto zna kakva sam ja, volim da se svađam i to, i rekao mi, gde ćeš tamo, ima da te tuku, da te maltretiraju, da te psuju. Ja sam rekla, ma neće. A ko će mene, bre? Da mi je da vidim tog. Sve tako. Oni su baš proživljavali pakao napolju. Šta se dešavalo? Spavaju, bude se ujutru ja cela krova, zbog Maje Marinković. To je na to, to je poznato. Nisu znali šta da rade, da, nisu znali one psovke, katastrofa. Baš pakao su proživljavali. I drugarice moje isto, kad sam ih videla, jedna smršala, nisu spavale uopšte noćima zbog mene. Ne znaju kad ću, šta da se desi u kom trenutku. Da. Kako reality zna, stvarno, kad osoba ulazi u reality, ne ulaziš ti. I tebi je to sve lako. Napolju najviše trpi porodica. Jeste. Znači, a unutra nema niko osjećaj šta je napolju, a napolju je mnogo veći efekat svega toga. Znači, ono šta god da se... Znači, tebe ako neko uvredi, napolju je to njima 100 puta teže. Da, oni, samo, kad sam izašla iz realitija, brat došao, samo kaže, samo da im da si dobro. Eto. Jesu ti zamerili nešto? Ništa. Stvarno, rekli su mi da sam izašla kao heroj i ja isto stvarno smatram da je tako.
Eto, nikad nikog nisam opsovala, udarila, ali eto. Nisi psovala u realitiju? Jesam, ali porodicu i to nikog dobro, ništa da, nisam da, da. uvredila, da. S obzirom koliko su meni dirali porodicu, nijednom nisam rekla, nije mršu pičku internetu, tako da kažem. Šta ono pred kamerama ne bi nikad uradila? Seks. Nikad. Nema šanse. Vidjet ćemo kao, ulaziš u sledeću sezonu. A pazi ovo, sviđao ti se Filip Đukić? Pa dobro, je li tako? Dobro, jeste. E sad, šta bi bilo da si bila sa Filipom u vezi? Ne bi bilo odnosa. To Sigurno? sam obećala, 100%. To sam obećala, čak sam išla... Znaš koliko je njih to Išla tako sam u obećalo? crkvu, ozbiljno, pre realitija i zaklala sam se. Ne bih Znaš, nikad dobro, odustala. crkvena pravila ne Vidim vrijede koliko se ovamo. devojke kaju tamo. Ko Što se su imale odnose, kad su čuli da to izlazi po nekim sajtovima, čak su plakale, ali eto, to ostaje zauvek. Treba sutra porodicu da imaš i sad da ti gledaju odnose u realitiju. To stvarno nikad ne bih. Ja sam rekla i da nikad ne bih imala momka u realitiju. Pa sam se zeznula. Ljubila sam se. Ali dobro, ajde. A s kim si se ljubila? Pa sa Filipom sam. Pa dobro, samo on. Pa da. Nije bilo, pa dobro, zato što pazi, ali sad bez zezanja. Kroz sezonu znam da se prešalta dosta momaka i ono kao, kad uđu u reality, na početku jedan momak, na sredini se zaljubila u drugog, pa se pred kraj vratila prvom, pa našla četvrtog pred izlazak. Ama tamo ti treba neka muška pažnja. Eto, ja sa Filipom kad sam prekinula, posle 3 meseca, ja sa Anđelom sam bila bliska, ali stvarno ništa nije bilo više. A po ovom sa Zvezdare? Da. Je bio nežan, brižan, Jest. zaštitnik? Pa on stvarno ustane i stane iza mene. Ne mogu da kažem sad, nije kao Filip da ustane i kao, ma nismo mi u vezi, ajde ovo, ajde ono, ne zna da odbrani devojku, stvarno Filip tamo. Ali ja Filipa gotivim. Iako me njegove stranice tamo, čula sam da su me kačili, on je ovako kao drug i sve će da ti da i stvarno je dobar. Ali što se tiče odnosa sa devojkama, ne. Ali vidite i koliko on ima devojaka kroz ovu sezonu? 10. Znaš kao, ali kad svaka raskine sa njim, svaka kao, ma nije Filip za mene. Jedino šta... Ali ja, na primjer, ja ne krivim Filipa tu. Ja krivim sve devojke. Evo, ja sam bila Naravno, on je takav, pa on nije sebe nije nijedno trenutka promenio. Da, on je rekao svoj stav i dečko je tako eto do kraja realitija, tako je i bilo. Znači, išao od jedne do druge i to je to. To sad što smo mi ispadale budale i lepile se za njega, to je naša stvar, ne njegova. Izašao mi je snimak, kraj realitija, tačnije mislim, finalna žurka. Anneli sedi na krevetu, pored nje je sedeo neki momak, sad zaboravio sam kako se zove, da li Marko. I sad pitali su, a gde je neki Marko? Ne bivši učesnik, sad da li ove sezone ili prošle. Sad zaboravio sam kako se prezivamo, stao mi mozak. Ali poenta priče je da je Filip tad, kaže, pa sad je Filip bio sa Sandrom Todić. Da, to su Je to stvarno tako bilo? Da, neki storiji su izašli, ona ga je valjda snimala, u boksericama leži. I šta nisu? Todićka, to je Anelina drugarica gde su se branile životom u realitiju. Mislim, nigde veze. Znači... Ali dobro, Todićka i kada je Aneli kao bila zaljubljena u Filipa, kad su vratili Todićku iz baraža, ona je imala odnos sa njim. I naravno Aneli njoj to... Pa Todićka. Znači Todićka je bila sa Filipom pre nego sam. Pa su je izbacili, pa se vratila u baražu. Jeste, vratila se trudna, je li tako? Trudna. I tad je Aneli bila bliska sa njom. I ova završi sa njim u krevetu. Tako je, Todićka je bila i sa mnom bliska, pa u izolaciji, kad sam bila, ona pored mene imala odnos sa njim. Tad kad sam još bila zajedno. Todićka legenda. Todićka trebaš sledeće sezone da uđeš da pobediš. Pa su Filip i Aneli sad zajedno, nisu? Ne znam, ja mislim da ne. Je li ima nešto što ti se kod sebe, kao kad razmišljaš, nisam možda trebala to nešto da uradim u realitiju? Jesi zadovoljna plasmanom? Ne. Ja sam iskrena, nisam zadovoljna. Ja mislim da je mnogo super finalista trebali ishodne pre mene. Koga bi izbacila sve pre tebe? Bebicu, Teodoru, Asmina, Maju, sebi, Aneli. Šta su oni pokazali tamo? Misliš da zaslužuješ bolje plasme nego Aneli? Da. Znači, bila bi ti pored Stanije. Šta je ona pokazala tamo? Ništa. Glumi žrtvu, plače, ide koliko je promenila, 4 muškaraca tamo je promenila. Šta ona? Ništa. I misliš da to negde razlog zašto nije trebala? I, na primjer, ima podršku veliku napolju. Pa dobro, nek ima. Mislim, moje mišljenje da ona nije trebala da ide do superfinala. Mislim, ja koliko sam mogla da vidim unutra. Koga bi ti stavila? Kao top 5 finalista?
Matora, Ivan, Janjuš, Uroš mali isto mi je tu, i Nerio. I sebe bi stavili isto. Pa dobro da, što bi sebe naravno zakinula. To su ljudi, eto, koji su... A zašto, evo... I Anđelo isto. Eto, i njega sam zaboravila. Dobro, to su osobe s kojima si dobra, 100%. Pa jesu, ali su stvarno, moram da kažem, nisu pristrasni, nisu nerealni. Sad Matora lupam, nije dobra sa mnom, dobra je sa mnom, ona neće za crnim solom da me brani. Nego će ti mi kaže, grešiš tako i tako. Ona stvarno, eto, nisu pristrasni. To su stvarno komentatori koji su, eto, za mene odlični. Jedini onako koji rešetaju ljude tamo, baš kako treba. Dobro, pazi, Ivan Marinković da, Janjuš da, Matora bi bila, na primjer, možda 5. mesto. Dobro, nisam išla po redu sad. Da, ne, okej, Ovako, nego ja da. kao onako, znaš, postoji ljudi koji trebaju da uđu u finale i koji ne trebaju. Znaš, kao, ne meri se sve po tome kao ko je šta uradio. Znaš, kao, da se merila neka priča, realno iskrena, ti si onda u top 3. Znaš, tebi se... Prvo, napolju ti se desio život, unutra si se susrela sa svim stvarima, ispala si dostojanstvena, nisi imala odnos, iako je to tamo, šta uradi, prvo već u karantinu se naštelovala šta će da radi. I znaš, negde si pokazala ta neka načela koja 90% devojaka to ne pokažu. Znaš, i poklekne, ona fitness, kako se zove? Dušica. Da. Naprimjer, njoj nije trebalo ono pred kraj u ekonomskom da se ganja sa Filipom. Nije ono u tuškabini, da. A ona je svesna toga, ona se baš pokala. Ali vidiš kao, opet poklekneš negde. Da. I znaš, neke stvari bukvalno ti ne trebaju. Ali ljudi kad dođu u reality misle da je to ne karta za uspeh. znam kako ih taj alkohol prebaci. Evo ja isto, ja kažem, meni taj utorak onako volim da popijem i nekako mi lakše kad popijem, ali nikad sad da ja završim sa nekim gola u tuškabini ili da imam odnos, valjda imam u podsvesti to da... A podsvesti ne, ali znaš šta, njima je podsvest, to kroz reality pogled. Oni se u podsvestno svi međusobno gledaju i muvaju se. Tamo je mogu ja mogu sad, evo da se pojavim na desim, ja bi tačno znao ko je u podsvestnoj vezi. Znači, reality ti ima vezu kao dvoje ljudi koji se muvaju i 2-3 ljudi koji se gledaju. I mnogo je veća emocija tih ljudi koji se gledaju i znaju da se tu nešto između njih krije, nego ovi što se ljube. Znaš tako, kao... Anđelo i ja, nijednom se nismo poljubili, a... Zverali ste se, a? Meni je to više odgovaralo u realitiju nego sad. U realitiju veze nikako. Ona je pakao tamo. Ne do Bog. Meni je više ovako odgovaralo to peckanje, igramo, ovo ono. Sjećam se kad sam igrala s njim na žurci i tu su me osudili. Tamo u kući ništa... A što su te osudili? Kao igrati, kao... A dobro, s kim je on sve bio kroz ovu sezonu? On je jedino rekao da sam mu se ja svidela. Ovako, kao osoba i to, a ove drugo ništa, samo se družio sa njima. Nije imao devojka ove sezone? Ne, rekao je da izlazi sam. Pa dobro, pametno. Opeko se par puta. Ja, kad vidim tamo ove veze, meni nije dobro. Šta misliš, da li će onda, eto, nije ti dobro od tih veza, da li će Maja i Jasmina opstati? Ne. Još malo narod pita i to je to. Misliš da do nove sezone? Ma kako? Ko će tu prvi raskinuti? Ma on. Misliš da će on? Kako komentarišeš to sad njegovo porodica, Maja, blokirao se sa roditeljima? Užas. Valjda su ti preči roditelji nego... Valjda roditelji najbolje znaju, gledali su šta ti devojka radi, tako da, ono je užasno. Njihovo ponašanje, tuku se, pa posle 2 minuta se ljube, volim te, kao... Meni se povraćalo tamo kad sam ih slušala. Ne misle na roditelji, toliko da izvređuju sad. Zamisli, evo meni Bora izvređuje roditelji, ja sad idem sa njim na kafu. Bolest. Mislim, njih dvoje tako... Znaš kao, čudno je, znaš tebe, na primjer, ja sam pratio finale, njegov tata je stvarno skapa dole, ispod džek. Lepo je pozdravio Staninu majku, lepo je pričao. Nije uopšte bio ni vulgaran, ni bezobrazan, niti onako kao probao da stane uz sina, pa ja idu ne sa Majom, oni vređaju njih, ja ću da vređam njih, razumeš? Nego je nekako bio baš svoj i negde možda nije trebalo toliko da se meša s obzirom da Asmin nema 20 godina, nego pustiš ti i, znaš kao, pa mislim, znaš šta će odlučiti. Da, i to mi je malo, nije normalno da porodice vode reality napolju. Mislim, Da, pozdrav za mama Biljanu Dragojević. Sačekajte kad izađu čoveče pa priči sa sinom. Ne možeš, to je jače, pa ja sam s mamom. Moji stvarno nisu vodili
napolju A reality. tvoji su Normalni, pazi. nikad nikog nisu uvredili. Onda dođe Borina sestra, kaže, ne znam gde je gostovala, kaže, boginja je imala odnos sa Borom. Pa si imala odnos sa Borom? Kakav bre, i to Milan, mislim da je rekao Bori, i Bora usto kaže, nemoj da izmišljaš laži. Nikad ga nisam videla u životu. A to što sam odnošao sebi u reality, to nema nigde. Ja ne znam, dokle to ide. Već je reality napolju nego unutra. To 100%. Pazi, stariji roditelji, kao što je moja mama, na primjer, to mogu da povežem, eto, Teodorina mama što je bila, koji još dolazi tako do roditelja, koji su tako stariji i koji u slobodno vreme prate reality. Oni ne mogu. Ja sam mami, molim te, ne kači story, ne komentariš i ne javljaj se novinarima. Dobro. Ja ugasim telefon. Ne prođe, ne znam, par sati. Izađe Pink RS, oglasila se Biljana Dragojević. A nije se... Ma oglasilo se, nego ne možeš ih zaustaviti. Znaš kao, na primjer, David je mogao da hendluje mađije i onda ono sebe, kakvi roditelji ne. I onda napolju roditelji naprave takav reality. Da. Na primjer, Teodorina mama i bebica i Teodora. Samo da je to u realitiju bilo biti interesantno. Znaš kao taj odnos roditelja prema detetu, onda njoj mama zabrani, ona Kevu izignoriše. Znaš, i to je kad gledaš neverovatno. Bolest. Ali to se dešava. Dešava se, oni su i dalje zajedno. Kakvi su ti oni kao par? Nikakvi. Katastrofa, mislim, devojka ga prevarila. Mislim, čula sam da svake godine, kad ne znam koja ima ovo sezona, 3. valjda. Pa ne. Svaka sezona ona s nekim momkom završi i kao oprosti. Nego šta je to nego klasični igrači reality. Znači oni nemaju ni jednu funkciju tamo, sem da ona njega prevari, kao što je sad bilo sa Filipom Đukićem. Filipa Đukića, brate. I imaju neku priču, kao, ovako ništa mi nisu zanimljivi sad. Ajde, ona okej, ona i ja smo okej, ali što se tiče bebice, odvratan lik. A što ne ja sam sa bebicom prvi put bio. Zato što mi on Sova rekao da će da mi izrenda mamine kosti. Zezaš. Da. I tako je naš sukob nastao. Baš mi onako odvratan, nikakav, ne znam, niti znam njegovu funkciju u realitiju, sve eto što dođe sa devojkom, ona ga prevari kao imaju neku priču. Tako mi se svodi reality. Ali bi uzela da nazoveš Boru, ne sad nego ovako, nazoveš i pitaš, jel se kaješ zbog nečega? Pazi, ja sam s tim ljudima živeo. Znači sa bebom i sa Boricom. Sa bebom, Beba i Borica, nema veze. Ja sam živeo i sa Borom i sa Bebi. Nemoj da mi štucaš tamo sa strane, zato što stalno, kako sam rekao, za Staniju i Janeli, rekao sam Staneli. Isto sam se nešto istripao. Ja sam živio s njima, oni su dobri momci, nisu meni nikad to govorili. Bore je tad imao neke svađe, isto je znao da opsuje, ali nije nikad išao do te mere. Ja verujem sad da uzmeš i da ih iskreno pitaš, ili sad da se, jel ti žao što si nekom, ja verujem da bi im bilo žao. Jel te zanima da li se neko od njih kaje za izgovorene reči? Ne sad da oni to povuku, nego kao... Bora se, ja mislim, 100 puta izvinjavao i onaj radio što je vodio, kao kajem se, krivo mi je, prođe 2 dana, on opet isto. Tako da mislim da nema on kajanje, može samo da se pokaje to ako mu stigne... Kako je počela vaša svađa? Što ste se posvađali? Ja ne znam. Naša svađa, on je mnogo sujetan i iskompleksiran, Bora. Mnogo, ali baš on, na primjer, evo ja sam novi učesnik, ja odem kod drveta, a ti si bilo kod drveta i onda je on video jedem na intervju tamo nedeljom, pa me dižu, pa komentarišem. On kao čim se neko istakne, on odmah gazi. A naš sukob je počeo, to je bilo spajanje mene i Đukića i on sa kim god, kogod da se spaja sa mnom, on ide da ogadi mene kod te osobe. A možda bio zaljubljen u tebe? Pa to su mnogi komentarisali. A jesi ti osjetila? Nisam. Možda i jeste, ali mislim, ne znam. On kao priča da smo mi u sukobu zbog njegove devojke, Anastasije, ali to nema veze sve. A kad su se oni smuvali? Pa ne znam sad tačno, možda posle 2-3 meseca u realitiju. Možda, ne mogu sad da setim tačno, ali ne, on i ja smo i pre toga vodili rat, ali ja sam iz Anastasije stvarno stajala kao prijatelj i kao podrška, zato što vidim da od muškaraca tamo nema ništa u realitiju. Svi na neki način spuštaju loptu sa Borom i ja sam iskreno je branila, žao mi bilo kad je udara, kad baca stvari, kad lomi tamo i ja sam osjetila se da je odbranim. Što bi svakog prijatelja odbranila iz polja. Ja sam takva. Možda nekad nisam trebala,
ali eto. Oni su se posle toga mirili i ja sam ispadala budala. A to je najgore u realitiju. Osoba koja se umeša u odnos, šansa da će se taj neki par pomiriti do kraja realitija je milijardu Ne, posto. on je napadao samo prijatelje koji su dobri sa njom. Znači, on nije dirao ostale učesnike. Samo ko je dobar sa njom, on je... Znači, posveđa se sa Anastasijom, on ode meni i pobaci stvari. Je li ima neka tajna realitija? Da se nešto dešavalo, da se nije saznalo? Tajna? Da. Nešto da je neko po ćošku se viđao krišom, neko se muvao. Ne, pa sve su. Nema. Sve, ja kad setim moje sezone, to toliko krišom tih stvari bilo, a ovdje sad samo da kažem, znaš, odmah napravi problem i samo da bude javno. Moja sezona je bila puna misterija. To je sami kraj reality je bilo, to je po ćoškovima bilo brdo stvari, to je bilo nekih priča, niti je pokrenuto od pitanja gledalaca, jer nisu mogli da vide, niti je mogla kamera da zabeleži, to su bili, to je bilo opasno se dešavalo. I još ta neka, ja imam tu jednu priču koju čuvam. Ja sam inače stvarno stoka. I za reality sam kao da me mama rodila samo da budem u reality. Ja imam nekoliko priča koje nikad nisam ispričao i ne znaju se. Znaju samo ti određeni akteri i ja. Znaš ko? Elita 25, 2075. I nikad to nisam ispričao. Ja mogu tako neke stvari da vučem ozbiljan period, bez da izgore. Mogu da sedim s tim ljudima i da sam dobar i da se svađam i nikad ne kažem. Ali nekad naiđe, kad ću reći. Onda kroz reality uopšte, kad sam ja bio, dosta tako stvari vidim, pa čekam. I onda, na primjer, budem, zato što tamo si dobar s nekim i odjednom taj neko uzme počne se svađa s tobom. Da. I onda ja tako, kad nešto saznam, ja pustim, mi smo dobri. I onda kad krene, udarim kontru i onda stane, onda ih isečeš. A svi nekako pred kraj realitija se posveđaju. Sa kojima si bio super, oni ti na kraju zabodu nožu. Ne znam što tako. Pa zato što dolazi trenutak kad moraju da urade nešto što nisu. I onda oni podsvesno znaju da nisu dali ništa za reality i misle da će sad svađa pred mjesec dana pred kraj da napravi uz tog glasača. Je bi ušlo u novu sezonu? Ne znam da kažem. Pa ne, sad bi kao da ti se ulazi u reality. Pa... 50-50. Aj, a šta je tih 50 ne? Što ne? Ne znam da kažem. Sestra ima da me se odrekne. Sad na večeri lagano klopaš i sad ću da im kažem kao... polako da se zagrcnu. Jel bi promijenila nešto sad kad bi ušla u reality? Pa da, ne bih ulazila u neke prijateljske odnose, to nikako. Ne bih branila više ljude tamo, nego bih gledala više sebe. Šta znači gledala bi više sebe? Pa više bi se na sebe fokusirala, eto, i mislila samo na sebe. Ovako sam gledala, sve drage ljude sam branila i na kraju ga ja ne jedem. Eto, to je jedino bih promenila. A, na primjer, kad bi... ti imaš potencijal u reality, na primjer, samo nemaš... reality moraš da se išlifuješ za reality, a išlifovanje za reality znači da ispratiš, na primjer, možeš ispratiti ko je najbolje prošao i ko je najviše zaradio. Kad uzmeš neke njihove stvari, kako su oni funkcionisali kroz reality i da primeniš delimično na sebi, moći ćeš to reći. Na primjer, komentator će uvijek biti pun cijeli honorar. Za sljedeću sezonu mu skače cena zato što je održavao tempo programa. I kao osoba koja dođe i misli da će biti, ja sam bio vrhunski kašnjen. Ja sam razbio i gipsane ploče i tukao sam i sebi. Ali s druge strane, sam i komentarisao i ja sam sve moguće radio. Znači kompletno što je neko mogu da radi, ja sam sve to radio i bio budala i dobar i ostalo. I onda sad, na primjer, ljudi kada ulaze u reality pogube se, a kad uđu drugi put pogube se još više. Ne, znaš šta je problem bilo? Ajde ti kad si bio u realitiju, vi ste komentarisali to što se dešavalo u realitiju. A sad ova sezona, ja nisam bila ni u sedmici, ni u osmici, ja nisam znala ni za Asmina, ni za njihove porodične odnose i sad kao, ljudi ustaju, komentarišu, oni su se svi nekako napolju viđali i znali su te priče i onda crni sto, priča se samo o njima. Kako je da komentarišem sad Asmina kad to je s polja nešto što se desilo? I tu, eto, negde nisam mogla da se izborim, jer stvarno me ta tema nešto nije ni zanimala. Ali ono što se desi u realitiju, tu sam se javljala i komentarisala sam. Malo je baš bilo teško ove sezone. Dobro, da, valja pohvatiti. Da, sad da sam bila lupam kad si ti bio, onda desi su reality, pa ajde komentarišeš zanimljivo ti. Ovo stvarno dosadno. Da, jeste, oni su imaju Aneli, Asmin, svoju priču
pa onda Stanija Asmi svoju priču s polja, mimo realitija, pa onda ovo dvoje, Aneli i Asmin u realitiju, pa ulazi, znaš kao kompletno, ono tu ne možeš pohvatati ko je šta. Johana, svi su ušli tu i onda... Ali moć komentatora je da izmisli priču. Znači, pratiš i ustaneš i pričaš. Sastaviš svoju priču i ti izmisliš neku priču za koje se držiš i pije vodu. I veruj mi, uvek će ta priča da bude istinita. Zato što stalno lažu. Ljudi konstantno lažu i uvek će se, od jedne priče će biti 100 verzija, ti ćeš uvek će potrefiti. Ne može, mora. Ja svaki po jedne nisam, na primjer, nikad slušao, sećam se Gruja i Mima. To nikad niko nije slušao, ali ja sam uvek bio prvi da komentarišem. I imao sam svoje kako stoje i šta ja mislim da treba i bilo je tačno. A na šta je problem bilo? Evo, zato što sad lupam, mnogo devojaka je bilo sa Filipom i sad kad se desila ta situacija, Anel i Filip, i sad dignu me da komentarišem, odmah, ljubomorna, ti dalje voliš Filipa, ti si... Znači, odmah te onako napadaju, ne smiješ više ni komentar da daš. Ne sednem ja, borim se, ali ono, utuve ti nešto u glavu, tako i onda se iznerviraš. Ako ja sam zaljubljena, sam i je problem. Pa ne, kažeš. Nisam tad više nego ne smiješ da... Kažeš zaljubljena sam i u lepog Miće, to su uvek svi govorili, znaš kao prebaciš samo na lepog Miće. Upadaju reč odmah, svađaju se, onda 10 ljudi ustane, više ne možeš da pričaš. Ti si se tukla sa Majom, taj snimak je bio... Nisam, ona mene. Dobro, ona, da, ajde, ona tebe. Kako si izvukla iz svega toga? Jesi pokušavala posle, jesi se plašila posle toga da opet nasrne? Pa da. Jesam. Ona je malo onako nepredvidljiva, a posle toga je nasrnula na Aneli, ko si ispratio to. Mislim, mene niko nikad nije udario. Niko me ovako nije iskasapio ko ona. Ja prvo nisam ni videla sebe u ogledalu. Ja sam, kad je ona mene počupala, isčupala mi pola koje sam to donala u radiju, pokazala sam... Jel imaš veštak? Nemam. Nije nadogradnja? Ne, moju koju si iščupala i cela faca ovako krvava je bila. Ja sad ustajem, vidim, u sobi ljudi vrište. Kad sam se ja videla u ogledalu. Meni nije bilo. Ja sam baš upala u neku depresiju i mnogo, ne znam ni kako sam se izdigla iz te situacije. A šta ti neka sestra sad kad si izašla napolje, kako su oni to... Zato što napolje se to videlo, baš je bilo... Baš katastrofa. Oni su htjeli da uđu haos. Zato što Maja niti išla u zatvor, niti da je stigla neka kazna, ništa. Okej, možda novčana da, ali mislim... Dobro, na kraju realite dosta njih bude i sečena po džepu. Ali ona onako ponosno, znaš, i mene to još više iznervira. Ona mene kad je udarila, ja sam izgubila svest u trenutku. To sam dala kad sam izjavu davala. Izgubila sam svest i onda posle sam se nekako digla. Sam bila svesna šta se desilo. Kako je? Ali je žilava, ko bi rekao je... Ja znam kad je mog zeta. Pa i on... Ona nema koga nije istu. On 100 kila, brate mi, ona skoči na njega. A sve na facu ide, grebe, kopa, mislim. Negde, ljudi koji su pratili kada si tu ulazila, svi znaju onako negde da znaš dobro da psuješ onako preko interneta, jer negde na kraju tvoj neki štit od svega. Kao ti ćeš da uopšte generalno ćeš da imaš tako neki vokabular koji nisi ti da ne bi te ljudi dirali. Ne, nego, znaš kako, ja na TikToku, ja sam privatno skroz normalna osoba, nego na TikToku dosadni su mi ljudi tamo i onda meni dosadno je uzmi i tako ih zezim. Ali tvrdim da je normalno. Pa Jovana, ja gledamo finale, kaže Jovana, brzo, šta je, kaže, vadi vodku. Nasred televizije, druže, funkcionacije, kako gleda ono otvara, pravi mix, piće. I ja kažem Jovane, rekao, sad ćemo Minju da zovemo. Ali nismo imali vodku danas ovde. Zato što, znaš kao ljudi koji su ispratili malo i preko TikToka. I znaš ono kao krene neka svađa, 100% je bili, ja prvi sam rekao ovdje će da grmi 100%, rasprava jaka. I da će da bude ono, lupanje. Kačeveno sam se svađala A znaš ti šta je bilo? Ja kad sam ušla u reality, ja sam skroz zaboravila da ne mogu da se zezam sa ljudima uživo kao na TikToku. A što ne? Ako su tebe ljudi na internetu prihvatili takvu, zašto ti samo ne bi svoj šablon prebacila, to nisu ništa drugačiji ljudi, samo nema kameru. Ima šansa da te pljune ono kad je face to face. Tako je bilo. Mjesec dana ja sam se tako zezala. Anketa prva. Najdosadniji učesnik Boginja. Ako stala, šta je ovo? Nije mi ništa bilo jasno. I onda ljudi nisu prihvatali te šale.
Uopšte. I tamo vidiš da si sa ozbiljnom stokom u realitiju, da moraš da funkcionišeš kao oni. Mislim, ja sam, ajde, bila vesela, zabavna i sve to, svoja sam bila i to mi je najbitnije. Nego kad su me gazili, ja sam ih gazila. Ali a ko je najveća stoka? Ima ih. Kačavenda, Asmin, Maja, oni su mi ali neću da kažem da je stoka, ona mi je onako priglupa. Glupa mi je, ne znam, nije mi ona sad ko još ima tu, Bebica. Ja sam i zaboravila pola učesnika. Nabrala si, pa pola si nabrojala. Ko još ima? Pa šta znam ko ima. Ne znam, sam mi mozak. Ja isto tako kad nešto treba, ne mogu da se setim ko je. Setim ko je sve bio, eto. Janjuš, Matora, Ivan Marinković, Vanja, Dača, Matorina devojka. Ko je još bio? Ne mogu da se setim uopšte. Ajde, dobaci ti rize. Da, tu je problem ko zrijali. Toliko ljudi bude. Bora. Boru najvažnijeg lika je zaboravila. Sale Luks isto. Katastrofa mi je taj lik isto. Što, si se svađala sa Luksom? Udario me i on. Da. Mislim da to nema na YouTube-u. A ti boja se otišao na BFC prvake? Ne, nešto je izbio neki sukob i ja stala na stepenicama tamo, onim ispred kuće i on došao, pljunuo me i tu ovako me zabio nogom. Ispala mu patika. Ja patiku u bazen. A Mića koji izleće, ne patika u bazen. Pusti patiku, ja ne mogu da dišem tamo. Ne, njemu bitan bazen. Da, on bazen brani životom. Kako ti sad živiš? Kako izgleda tvoj život posle realitija? Šta ti je donelo dobro, a šta loše? Pa živim isto mi, eto, samo štijem po emisijama i to okej, je to, pa još veću popularnost mi je donelo, ne mogu da kažem. Mislim, ovako su i mene ljudi i znali na ulici i to, zbog TikToka, a loše je to što sam malo postala stvarno asocijalna. Jedino to mogu da kažem i onako čudno mi je malo. Izađemo u kafić, ja sve navikla na pod da tresem tamo cigaru i se na pod. Ugasiš u sedište. Kaže drugarica, evo ti bre, imaš pikslo ovdje, ja bacam sve. Eto, jedino to malo, zaboravna sam, katastrofa. Nema dalje. Pa dobro, da, ljudi iz realitija. Da, od ponedeljka kreće. Ponedeljka online. Da. Jesu ti se pojačali giftovi na TikToku? Pa nisam još live-ala. Da, ne, palila sam live, ali nisam live-ala da igram meč. Što? Čekaj. Da, pa nisam još, malo odmaram. Trebalo si odmah dok je sveže pa kraće. Želela sam se društva i to, upalim live, imam ljudi stvarno i sve to, ali eto, uskoro ću. Moraš da peglaš mečeve, brate. Odmah da vidiš kako stoji to. Sad onda, kad dođe jedan lav, drugi lav, treći lav, razumeš, mora da se zakači masa sada. Ma, dolazit ću. Misliš? Hoću. A da, mora. Planiraš li nešto da radiš? Jel imaš neke nešto u planu? Šta bi volala? Htjela sam nešto da otvorim, eto, ali to vidjet ćemo kako bude i šta. Koju si školu završila? Viš to nisam ono primjer pitao? Poljoprivrednu, tehničar. I onda sam išla do 3. godine fakulteta bezbednosti, javna uprava bezbednosti i tu sam otišla za Austriju. Hoćeš završiti fakultet? Ma neću. A šta bi otvorila? Koji bi privatan biznis? Pa ne, nego nešto bih svoj neki brend da imam. Neki ludački u ovom stilu. Nešto dobro, što dobro. Pa da. Mislim, danas je ono sve moguće, nije da je nedostižno, ti treba neki hiljadu stvari. Pevačica da budem, ko se? Da, nemoj da budeš Barbie pevačica, što je bila vama na farmi. Ja sam ti rekao, otvori YouTube kanal. Ljudi iz realitija masovno prate, na primjer, sad bi dosta njih volilo da vidi šta se tebi dešava u životu, snimiš neki vlog. Mislim, svakako snimaš, pa ti je... Pa moguće, možda i to. Eto, mogu. Imam drugaricu Kalinu, znaš će, koja je to... Ona bi to sve pravila, snimala bi me, tako da možda i to što da radim. Pa što da ne? Da, sa njom nešto zajedno. Pa pritom ti dobro dođe opet negdje stekneš neku bazu ljudi koji će trebati, ako se opet vratiš u reality, opet imaš neku svoju podršku koja ti je uvek tu i kao koja ti je verna, znaš, uvek si imaš neke ljude koji te stvarno vole zbog toga što si takva kakva jesi. Šteta ti je to da ugasiš. Na TikToku ti se više nakači budala nego normalnih ljudi, znaš, i taj što je normalan nije taj čak ni što gifta. Znaš, uvijek će postojati neki razlog, pogotovo što si žensko. Ja kad vidim žensko na internetu sad za gift, nema šta ne radi. Ja sam baš pričala sam zbog toga i ušla u reality, da se sklonimo od TikToka malo, zato što nije više kao pre. A šta se tu promijenilo? Pa vladaju sad, eto, te... Je li TikTok sad ravan negdje prostituciji? Da.
Jest. Mogu da kažem 100% jest. Katastrofa. I zato na primjer, ja trudim se, zezam se, pravim show neki, dajem sve od sebe, a ona sedne 3 čoveka u live i kao, ajmo. Prva na listi, znaš. Prva na listi, pa ja koja imam ne znam koliko ljudi u live-u, pa mi ne bacaju toliko. Pa to samo... Šta onda ona mora da uradi? Šta mora devojka da uradi za gift? Slike. Sličice. Šalju slike? Dopisivanja, daješ pažnju gifteru. Tako. Dobro, ja sam primetio, ja sam jedno vreme snima, stvarno ima puno uvredljivi. Nijedna platforma nije kao TikTok. Stvarno ima dosta uvredljivih komentara. Ne da mene pogode ti negativni komentari, nego ako ću ja za neku cifru, nije bitno, jedino da je 200.000 dnevno evra, pa da kao tovarite me. Ali da ja sedim satima i da meni konstantno ulazi neko i da me vređa, znači do iznemoglosti. I onda ja samo sebe ne mogu da shvatim kao, pa bolje mi da se zaposlim, nemam pojma, u trafici, da budem kasir negde, da slažem robu u magazin, nego da mi neko kenja po glavi konstantno. Znači, onda sam batalio TikTok samo zbog toga što ne mogu da podnesem user 6523, pa krene DNA, pa ovo, pa ono. Ovo šta su meni pravili sve, mislim, katastrofa, stavljali mi sliku od roditelja, pisali povinjen mrtav otac i tako se potpišu i ja blokiram ja ne znam koliko taj čovjek profila napravio. Zezaš da su to rodili. Da, i to baš bilo pre nego što sam ušla ovde. Pa to ti kažem, znaš kao... Ja blokiram se i onda gledam komentare tamo, kad su mi izbacivali da ću ući u elitu, tako stoji slika, natpis da i komentarišu dole moje videe. Pa ti reality sad s ove tačke gledaš, ali misliš da će ti reality pomoći kroz život ili da će ti, znaš, kao otvoriti neka druga vrata? Pa ja mislim da hoće. A i kad pogledaš, retko ko je uspeo posle reality. Možda par osoba, eto možemo da, i ove pobednike možemo da kažemo, ovo ostalo... A se trudiš nešto da uradiš, znaš, kao nije samo ni sedeti, ni čekati ili nemam pojma šta, se trudiš, na primjer, evo sad imamo u ovoj pauzi, da li ćeš ući ili nećeš, ali okej, ima pauza taj od realitija, još si sveža. Ljudi su te pratili na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Izlazila si po portalima, medijima, drugim YouTube kanalima, svuda je bilo. Hoćeš iskoristiti sad ovaj neki period dok ne krene nova sezona i ne pojave se neki novi ljudi ili ćeš sjedeti i čekati da... Pa nema ništa od sedenja i čekanja, tako da eto, imam nešto u planu pa ćemo da vidimo. Moraš odmah, dok je sve sveže, dok je pun gas. Znaš kao, najveća greška je što ljudi kad izađu iz realite kao, neću sad da se namestim. Stani, mogu si 10 mjeseci da spavaš 45 minuta, da jedeš palačinke i mekike, a ne možeš kad izađeš napolje da uzmeš da odvojiš 2-3 sata da se posvetiš nečemu da napreduješ. Da. Znači onda ljudi, jako te brzo ljudi zaborave. Zaborave. I to je ekstra brzo. To jest. Ali eto, ja mogu da kažem, ja 3 godine sam na TikToku i nisam jedina, možda ima još par njih koje nikad nisam pala na toj društvenoj mreži. I stvarno mi uvek hoće me te društvene mreže, tako da, eto, vidjet ćemo šta će biti. Pa dobro da se pokreneš jače na TikToku, da napraviš, nemam pojma, spremiš sobu neku, napraviš onaj streaming. Ne, ja to ne podnosim. Ja baš, eto, takva kakva sam, Janjuš i ja, na primjer. On i ja na sto stavimo telefon, niti svetlo, niti ništa, a imamo gledanost, imamo podršku, a ovi mikseri, ništa od toga ne, mene to ništa ne zanima. Koliko si najviše para zaradila od TikToka? Oko 5.000 evra je bilo za dan. Za dan? Za noć, da. Tako. Pa dobro je to. Pa to je bila neka borba za neku listu. Ja sam bila tad na nemačkoj listi i eto. I ganjaš tako liste te? Ne. I ovako uđem. Radi reda? Ma ne, ja kažem, meni je dovoljno da uzmeš i 200-300 evra na dan. Mislim, to nisu male pare. Ljudi rade mesečno za te pare. Nego ljudi tamo ne znaju za dosta i onda... A dosta ljudi iz TikToka, na primjer, pratim ih i već ima vremena koliko su među prvima na listi, ne pa. Ali onda kao kad snime neki svoj dan ili nešto, ni ništa u životu nisu napravili. Kao, niti je neki vrhunski stan, niti je neki auto, niti neko destinacija. To ti misliš, deki, znaš šta je problem? Što je mnogo giftera pokradeno, izmanipulisano. Znači, to je katastrofa. I ima ovi, ajde da kažemo, stariji, ne želim da ih imenujemo uopšte, i kako su napravili. Kuće, pa to je haos. Ne, ja znam nekoliko ljudi koji su vrhunski i snimao sam, koga sam snimao? Snimao sam bio Kroatosa.
On mi je bio i sa njim sam baš dobar i viđali smo se i on onako baš specifičan momak. Njemu svaka čast, on je baš uspeo. Ali kažem od ovih nekih onako što on je trajan, on je tu među prvima. Postoji baš ono baza ljudi koja će biti konstantno tu i koji baš znaju kako funkcioniše i da iskoriste TikTok. Ali ovako neki novi što se pojave, ne znam, par njih je možda kupilo stanove neke. Za jednu znam da je kupila stan. Neće svima da bacaju. Zavisi šta im ponudiš. Zavisi koliko se skine. Znaš, ako je do vrata, bila ništa. Čula sam, neću sad da kažem koja je devojka, nešto je bio neki meč pre neki dan i ona gubila. Otišla u WC, slikala, vratila se i on roka, lavove. A može svako da se skine, deki, to je najmanji problem. Nema dalje. Moram malo da je. Znaš šta, meni je rizičan muškarac koji stvarno pristane na to mi je, ne znam, ono kao, koliko moraš biti malouman da pristaneš na to, da ti šalješ, pazi, prvo lav košta, nije to, bolje da otiš u neku kuću lavnu ili našo na oglasu, nazvao si, brate, njih 5, brate, za te, pa za jednog lava njih 5 zoveš. A ne, možeš, lupam sad, ona ti daje pažnju, šalje slike, nikad je ni ne vidiš. I kao, tolike pare si dao. Ja sam ga ispratio sam ono da su se neke porodice posvađale, pa onda uzme neka obelodani koji je gifter, taj gifter ima ženu, decu. Sve imaju devojke koje sve saznaju i zvuku, pa ih ucenjuju. I ucene? Da, dok to su oženjeni, se razvode tamo. Nisu samo devojke, imaju muškaraca tamo, da se razumemo isto koji devojke manipulišu da im šalju. One se zaljube i eto ti. Majko, mila. Jovana, palim TikTok ponovo. Idemo manipulacija. Ide manipulacija jako. Hvala ti što si došla da gostuješ. Hvala tebi. Drago mi da smo se upoznali, da si ispričala svoju priču i drago mi da si se izvukla iz svega toga i jaka i da si istrajala u svemu tome i da negde imaš neki kodeks koji slediš. I eto, ako se budeš vratila u sledeću sezonu i budemo to gledali na televiziji, da nekako možda malo više uključiš mozak i da igraš reality onako lepo, kako bi trebalo. Jer imaš stvarno potencijal da budeš vrhunski plasirana. Mada na kraju krajeva nije ni do plasmana koliko je do para. I to, da. Bolje pare nego plasmana, ali opet... Dobro, sve kad vidiš ko sve bude bolje od tebi, iznerviraš se. Jel imaš nešto za kraj, šta bi rekla? Šta da kažem, bilo mi je super ovde i eto, moram da kažem da ste ti i tvoja devojka stvarno normalni i prelepi. Hvala ti. Stvarno ste super, onako pozitivni, eto. Hvala ti puno. Ja ću vama da kažem da lajkujete ovaj video, ostavite pozitivan komentar. Jeste, normalni smo. Ko bi rekao, posle realite postoji normalni ljudi. Hvala što ste uz nas, hvala što pratite. I nemojte zameriti ako dođe do bilo kakve greške kao što je bilo prošli put sa zvukom. Sada smo namestili bolje, pojačao sam znanje. Pazite šta radite, nemojte da osuđujete nikog iz realitija zato što upoznati se sa njihovim životnim pričama, a onda im tražite zamerku. To nemojte da radite, ili budite podrška ili nemojte ništa komentarisati, a osudite one koji su zli, jer znate, ako se neko bori sa nekim demonima, ne trebamo stajati na žulj. I ja vas ljubim i pokrivam. Laku noć.